Ni je prišlo 15-20 minuta. Kako smo legli v našem postelju, mislim, od celog udarca koji mi je udario i od tog šoka mi je nekakav kao dremka, znaš, ono, nisam spavao, nego ono, kao dremka, znaš, bio sam šokiran i psički nekako, ono, traumatiziran. Nije prošlo 10-15-20 minuta, 15-20 minuta je prišao od vrata, sam slišao en glas. Kad sam bio postelje na drugu stranu, sam slišao glas. A veste kaj bom ja zdaj s vama naredio. Ja, vipao mnogo, a veste kaj vam bom naredio. Sono jedan to, veste kaj bom ja zdaj s vama naredio. Tako sam skočio od kreveta, ko sam vidio policajca na vrata. Sam skočio od kreveta i sam njemu pove, kaj boš še ti zdaj naredio. Ni jednom, ni dva je pričao pri meni, je dofatio za vrata, bacio mi na postelju, varasnic mu je pomogao, došao do njega, mu je uzeo lisice, zakleo mi je roke, ko mi je zakleo roke, mi je udario po stomaku i takoj od moje postelje mi je uzeo i mi je zavrnio na drugu postelju. Tako zaklene ruke, on pa varasnik su mi zavrnili na drugu postelju. Koji on se digao, za kaj ga udarite, za kaj je s vama, kaj se dešava, kaj se zbiva s vama. Su tako i njega ufatili, pa su ga njega udarili, pa su njega od postelje uzeli, pa su ga bacili, mislim, na sproti ormanu. Koji je on pao na, se mi tamo imamo vojđene ove krevete. Koji je pao tu, se tu narezio. I sam ja se drao na njega, sam rekao, mu uzami ime, mu zapamti ime, no, jer ima tu številko, pa ime, sam se ja drao tako kad sam bio zaklen. In ko sam ja to rekao, mi je mene še jednom po stomaku udario, in ko je on hteo, mislim sam ja vidio, ko je on hteo ovako se da mu davao, njega še jednom dofatili, pa su ga njega udarili, pa na tom momentu su prišao še jedan drugi policajac unutar. Ko je prišao jedan drugi policajac i on se, glasno na njih, za ovo bom vas tužio. Da ste udarili, da ste, kdo je vam udario? Ja sam povedao, za ovo vas ste plaćali, reko bom vas tužio za ovo, i tebi, i varasnika, i policajca, i oni se okrenuju podsmevajući, ono, uz ironiju, neko. Da, kdo je vam udario? Udario? Kaže, kdo je vas udario? I se smeškao sam, a reko, vi ste nas udarili, a reko, vi ste nas pretepali, zdaj. Da, kdo je vam udario? Kdo je video da smo i vas udarili? Zdaj pa grete s nama, zdaj pa grete s nama. Okej, sam rekao, lahko se oblečem, ker sem bio samo na spodnje lahče. Ne, mi takoj bomo ti odveli. I takoj su me odveli od sobe vani, ko su me odveli od sobe vani, da grem protiv stepenice, sam vidio da od stepenice dolazi še 15-20 policajca na gor. I nisu bili 15, kar sam ja mislio da su 15, ampak potem sam razumio da su bili 22 policajca i en auto sa 4 civilne policajca. Varasnik je pomagao da mene, varasnik mi je jedan za ruku, pa policajac drugi za ruku, ko sam izveli kod stepenice, varasnik me je še jednom glavom udario. Pa ko sam izveli do stepenice, kakoli policajac je prišao na stepenice gor, mi je na kvarnost udario i prošao. Drugi udario i prošao. Možda sam s 8 ili 9 udarca po stomaku dok sam sklenuo dolje na hodniku. I tako postoje sve snimke, kako su nam odveli van, sa spodne lači, kako su nam zbrukali, kako su nam u moralu dodirali, kako su nam atartirali,